Prolazi polako 2018. gospodine Panajotoviću, kao i svake godine, tako i ove, bilo je mnogo posla za vas u lokalnoj samoupravi, ali ne samo u lokalnoj samoupravi, već i kao prvog čoveka jedne od najjačih stranaka u našem gradu. Pa evo da kažemo, kada se osvrnemo na sve to, verujem da je jako teško da izdvojimo za kratko vreme ono što je najvažnije. Pa upravo ste, godina je već prošla, evo još par dana do nove godine, i po meni je vrlo uspešne godine što se tiče rada lokalne samouprave, a i što se tiče partije koju sam ja predsednik gradskog odbora ovde u Pirotu i predsednik sam okružnog odbora Socijalističke partije Srbije. Ovde, evo da vam kažem, danas se potpisuje jedan ugovor, maltene 3 dana pre nove godine, gde će naše javno preduzeće deponija od Ministarstva za životnu sredinu dobiti 40 miliona dinara. Što moram da kažem, da je pozamašna suma. Tako da ukupno iz Ministarstva za zaštitu životne sredine Pirot je dobio 50 miliona evra. Moram da priznamo da je stvarno jedna pozamašna suma novca, ali mi smo bili spremni na to, uvek se spremamo za sledeću godinu. Brojne planove imamo sledeću godinu, mislim da će sledeća godina biti udarna godina i mnogi će mi znajiti ono što će praviti Pirot. Upravo sada što ste to rekli, da se vi spremate, jako je važno biti spreman i onda aplicirati za novac. Vlada Republike Srbije u vama je prepoznala partnera koji je spreman da reaguje na pravi način. Evo sada kada već govorimo o regionalnoj deponiji, mi smo najavljivali da će vlada da izdvoje izvesna sredstva. Evo sada da kažemo o čemu se ovde radi i da podsjetimo na onih 10 miliona pre toga. Mi smo dobili ova sredstva zato što drugi grad nije bio spreman. Mi radimo, imamo projektnu dokumentaciju, zahvaljujući i našem javnom preduzeću za planiranje. Oni planiraju sledeće godine da imamo projekte, da možemo da apliciramo kod ministarstva ili bilo kojih drugih fondova. Tako da, naš posao, a koji smo dali našem javnom preduzeću, a posao, našem posao smo dali, je da napravi projekte za sledeću godinu. Da možemo da idemo, da tražimo novac, jer novac možda prezvom i ovde, novac i bar. To tiče, vi znate da naša regionalna deponija je jedna od savremenih deponija. Planiramo da pravimo i kompostanu, da se malo rastereti deponija, kad mislim da ima da mi zaradimo. Da još se produži vek. Ovde u pitanju, ovde su u pitanju hangeri za reciklažu, izdvajanja, posebno otpada, posebno građevinsko otpada, posebno zemlje, posebno, pa se prodaje, znači, mi pravimo jednu pozamašnu i ozbiljnu firmu što se tiče deponije. Nije samo to bacaš to đubre unutra i to je to, i zatrpavaš zemljom, ne. Mi želimo da rok deponije produžimo, da odvojimo od građevinskih materijala, plastiku i metal, ono što ide gore, posebno odvojimo, i da normalno počnemo i da pripremamo, već smo počeli da radimo i drugi deo deponije. Tako da, naišli smo na razumevanje Vlade Republike Srbije, resornog ministarstva, posebno moje zadovoljstvo, i oni su videli Pirot kao ozbiljan grad, ozbiljno razmišljao o tim problemima, a samo za vašu informaciju kažem da ogroman novac je u tom ministarstvu za zaštitu životne sredine. I ove godine, planira se da sledeće godine, to ministarstvo imaće najviše, ja sam gledao budžet, imaće najviše novca što se tiče Vlade Republike Srbije i tu moramo svojim projektima da delujemo, da se oseti ovde i kod nas. I to naravno nije projekat radi projekta, već zaista se nešto uradi što je korisno. Apsolutno, mi radimo sve ono što treba za grad. Evo, radit ćemo pročišćač otpadnih voda, bit ćemo jedan od tih gradova ko to ima. Sad pravimo fabriku za pročišćavanje voda gore u Beglovcu, da Pirot, Tijabara ima uvek čistu vodu, a ne prilikom većih padavina da dođe za zamućenje i onda voda nije za korišćenje. Znači mi mislimo, čak i okolo sela već imamo kanalizaciju. Evo, ja ne vidim neki grad koji je za toj period od tih 10-15 godina toliko uradio u svom gradu kao što smo mi zajedno sa koalicijom za Pirot, 15 godina smo proslavili pre mesec dana. Zajedno smo ovde u ovom gradu da puno energije, puno truda, ali, ponovo kažem, imamo odličnu saradnju sa Vladom Republike Srbije. Od zadnjih 15 godine imamo ih sada. Očekujem da će mi sledeće godine to nastaviti taj odnos i da će Pirot polako iz jedne ono vreme kad Palanke izaći u pravi onaj evropski grad gde mladi treba da dolaze u Pirot, a ne da odlaze iz Pirota.
Naravno, mnogi vaši sagovornici su govorili o drugim projektima, da ne spominjemo sada, recimo, da je uređena tvrđava Kale, da smo dobili sredstva također od ministarstva za pošumljavanje i brojne druge aktivnosti koje ste vi i u našim ranijim razgovorima isticali. Tačno je to. Pa ja kad bi pričao sve što smo radili za njo, pa to je puno, puno stvari. Stvarno, po moje mislije bi možda trajala jedno 2-3 sata. Jer stvarno za ovih 15 godina, a i ove godine, samo ove godine što smo radili, to je puno. Znači, toliko malo novca koji smo imali u budžetu, uraditi toliko, znači nešto je, damo da se snažim. Jednostavno, nije moj posao, nije samo da sedim ovde. Moj posao je kao zamenik gradonačelnika, a kao i predstavnika partije ovde u Pirotu, jer je taj da preko svojih ministara koje imamo na našu sreću u Vladi Republike Srbije, delujemo da određena sredstva dođu u Pirot. I mi smo to uspeli, dobili smo sredstvo i od ministarke bez portfelja Slavice Đukić-Dejanović, dobili smo od Branka Ružića, ministra za državnu upravu, sredstva, 10 miliona. Evo sad isto iz našeg ministra Trivana dobit ćemo, danas je potpisao 50 miliona, pa to nije mala stvar. To su 80-90 miliona, samo smo dobili iz resornih ministarstva gde je Socijalističke partije Srbije. Ono što je također važno, velika se pažnja posvećuje selima. Vi ste malo čas rekli da je malo gradova u Srbiji opština koji mogu da se pohvale da sela imaju maltene onakvu infrastrukturu kao što je to u Pirotu, na teritoriji Pirota. Kakva je politika dalje u tom smislu? Pa mi imamo prema tome da, evo, vodovod da preuzme sve moguće, sve vodovode u selima. Oni već preuzeli 20%, to su ono velike sela, znači oko 92% ljudi koji piju vodu u gradu, u stanovništvo je pod vodovodom, ili piju ispravnu vodu. Nama je tendencija da to uradimo i sa ostalim selima. Želja nam je da sva okolna mesta pa i sva sela ovde dobiju kanalizaciju. Evo ima Poljska Žana, ima Krupac, ima, radi se izvor. Belilovac ima da radimo jedan deo koji nemaju kanalizaciju. Znači to okolo svi da ima. Barečih, da, da. Sve je to ono što imamo na planu našem, da uslovi života na selu prilagodimo malo, kao da žive u gradu, to je sve blizu ovde. Ja više ne znam, Berlovac i Zvor više ne računam, pa i Poljsku Ružanu računam u sela, to su prigradska naselja naša. Tamo imaju sve moguće uslove za život, imaju asfalt, imaju vodu, imaju kanalizaciju, sve ono što, prodavnice, blizu do grada, tako, znači da i prema tim ljudima, a normalno i onim ljudima udaljenim ljudima od sela, evo malo pre sam za vašu informaciju isto dala nalog direktor komunalca, razgovarao sam s njim, rekao sam mi da je put treba ga slušati prema gore po Kraveniku i ovamo prema Pakrašici neprohodan, ima leda na putu. To sam saznao zato što me zove direktor vodova, njehova ekipa je pošla gore. Kaže da su stavili jednu ekipu iz elektrodistribucije, oni nisu mogli da prođu i vratili su se. Očekujem da je nalog mi dati, da će preko tokom dana da izvrši intervenciju, baci džirizu i solu, da se to završi. Mi znamo da je deo gore uvek tako problematičan, ali niko nije prijavio, da sad, evo sad prvi put su prijavili jutros i odmah smo da radimo. Znači, mi mislimo tim ljudima, jer i nova godina, ljudi, frekvencija ljudi, imaju decu, pa dođu kod lekara i bilo šta, da i ti ljudi koji žive po 30-40 km od grada, da i oni osjetuju jedan dobrobit ovog društva. Mora da pridu da smo puno uradili i gore, oko jezera, smo maltene gotovo završili sve, ostalo je samo do pokrevenika, asfalt nemamo gore, inače sva, i 700 metara do Bele dole, znači sve ostalo je završeno. Znači sad možemo da radimo ono što su radili nekad pre nas, pa da preasfaltirujemo i radimo, ali smo obećali da ćemo se truditi da u ogromnom delu, a već do sada imamo oko 90% od onih preko 300 km seoskih puteva, da dovedemo to stanje i da asfaltiramo. I evo, tu smo mnogo blizu, radit ćemo sledeće godine prema Sinjoj glavi gore, to je najudaljenije mesto. E to sam upravo htio da vas pitam, da li ste ovaj južni deo naše teritorije malo zapostavili? Pa nismo zapostavili, radit ćemo i gore jer ne možemo da radimo. To je Prisjan, Kamik, Prisjan, Kamik, Berovica, Zaredel i Sinjoj glava. Sinjoj glava je ovamo desno, to su od Rastice pa se ide desno. Na jugozapadu prema Pasjaku. A ovamo se ide od Kamik, Prisjan Kamik, pa onda gore se ide za Sinju glavu Berovicu Cereda. Tako ja bio sam, vjerojatno sam jedan od redkih i političara i funkcionera koji obišao sva moguća, sva sela koje imamo na teritoriju i to više puta na teritoriju grada Pirota. A imamo ih iz 71.
Imao sam priliku da razgovaram sa poljoprivrednicima, stočarima pre svega, koji su zaista upućivali ozbiljne primedbe da se ipak, jer kažu teško je bez puta, do Sinje glave je nemoguće doći, malte ne, nema asfalta. Tačno, ja sam bio pre jedno mesec i po dana do Sinje glave. Mi ćemo sledeće godine jedan deo raditi sigurno, to trebali smo da radimo ovde, međutim procenili smo da asfaltna masa ne bi dala ništa, nikakav rezultat ne bi dala, jer to bi, prvo kad padne kiša, to odnalo i onda džabe smo lagali da. Tamo. Tako da ćemo verovatno da radimo slavito ove godine, kilometar 2-3, sledeće godine kilometar 2-3, to završimo. Prioritet nam je bio da radimo u desnu stranu, preko Zavojskog jezera, jer Zavojsko jezero to je jedan dragut koji imamo ovde kod nas. Nekad je država to trebala da uradi ona sama, međutim, država zapravo ponovo uradila, mi smo uradili onaj put i pravac od Koprišnji krs, pa skoro do Kostuše. Samo smo ulogali iz budžeta, smo ulagali od Belski most pa do Belske trape, da završimo, znači sve ostalo su pravo platili putevi Srbiji. Tako da su ipak uspali da jedan deo novca donesemo iz Beograda ovde kod nas. I vidite se, odmah se povećalo broj turista gore i broj ljudi koji dolaze sa strane, pa i ovi ljudi koji žive gore, njihova deca češće idu gore, nema polume auto, tako da. I jedno žalostno me stoji leva, desna strana, sve su to predano ljudi po kojoj sam preko 70 godina stanovništva. Nažalost, istina je to i cela nam se gase. Ali to nije problem nas, to je problem i u istočne Srbije, i u juga Srbije, i istoka Srbije, i bugarskog dela tamo isto. Ali mi moramo da nađemo uslova da ti ljudi bolje žive. Mi u ogromnom broju sela nemamo prodavnice. Nemo ljudi da kupaju, još ako nemamo puta dođe, da im donese neko, da dođu, da dođe lekari, da kupe neko. Da, ali ipak mnogo toga je preduzeto i u cilju zdravstvene zaštite. Apsolutno. Upravo u tim planetskim selima. Apsolutno, mi idemo gore, međutim, nama, ne znam, zabranom zapošljavanja u javnom sektoru je čudo. Mi imamo problem ovde, a ima problem i dom zdravlja. One ne može, pet ekipe koje ima ranije, svela se na tri ekipe koje idu. Mi smo imali stalne ambulante gore u Visočku Ružanu, u Temsku, Belo Polje i Krupac. Sada ovaj doktor iz Visočke Ružane dva dana dolazi u Krupac, ovaj dolazi iz Temske i on dolazi jedan dan, iz Belo Polje on dolazi jedan dan, i one terenske ekipe koje smo imali ranije, dva komada, sad imamo jednu. Znači, nekad je bilo jednom nedeljno išao lekar, sad mora da idemo u dve nedelje ili tri nedelje. Znači, ne može da pokrije. Mi imamo sve moguće uslove, imamo lekare na birovu, međutim, jednostavno je zabrana zapošljavanja i država rekla ne može i sad, ali ponovo rekla država na televiziji kad čujemo onda kaže privredna zaštita važi za sve. U ovom slučaju ne važi za sve. Nije isto Pirot koji ima 71 selo, 72, 70, i nije isto stvari grad Beograd. Da imate 4 kvadratna kilometra i to ima toliko lekara i toliko i tu i svi smo je dostupni. Ja nisam siguran da je nekom iz Gostuši, iz Belu, iz pa Dojkinci, Šugrin, Orlja, da je dostupna ta primarna zaštita. E, tu mora vodimo računa isto. Malo pre sam rekao, pretredno je to staračko domaćinstvo su tamo, stanovište staračko. Da mi pomognemo, jer njima sad treba i njega, i medicinska njega, i bilo koje vrste njega. Da i ti ljudi provedu starost na kako ih zaslužuju. Jer na drugačije ne možemo mi, ali naša je obaveza da tražimo, pošto je Dom zdravlja pod ingerencijom lokalne samouprave, ali saglasnost moramo dobiti iz ministarstva. Znači, nama nije problem bilo do sada i da uposlimo lekare i da platimo i sve, to nije sporno. Mi smo to jedno vreme i radili. Radili smo 10 lekara, smo bili preko nas u poslednji Domu zdravlja i u bolnici. Međutim, država im nije dala IB broj i oni ne može da prepisuju lekove, ne može da rade, se sede tamo i ne rade ništa. I videli smo da toga džabe ulažemo, to je naš, ostalo nema efekta. I onda sad prešli smo o tome da specijalizante, lekare koje... Jedno od rešenja. Tako, jedno od rešenja, ali niko njima ne garantuje sutra da će biti započeti. I ta deca koja sad idu na specijalizaciju u Nišu, završava tu specijalizaciju, sutra će biti specijalista. Ali ovo, mi moramo vodimo računa i naše stanovništvo, da li ćemo imati mi za godinu, dve, pet, deset, da će ima lekare koji će da leče naše stanovništvo. Ili, nažalost, da nas svi odu na Nemačku ili na Zapad tamo. To je ozbiljan problem koji mora država da reši. Ne možemo mi kao lokalna samouprava da rešimo. Vezane su nam ruke, a drugo, ti mladi ljudi završe fakultet, dođu ovde, čekaju, onda jednostavno se razočaraju i odmah. E, to ne može se desiti.
Ono što je također važno, eto već nekoliko godina na teritoriji koju pokriva naš grad, gradi se jako važan putni pravac, odnosno koridor 10, i tu je lokalna samouprava također imala jako važnu ulogu da uskladi svoje interese i naravno interese izvođača radova, odnosno preduzeća Koridori Srbije. Kako je tu saradnja? Pa znate šta, za razvoj Pirota, za razvoj privrede Pirota, pa i samog grada je to izuzetno veliki značaj. Izgradnja koridora 10, autoputa, mi smo za 2,5 sata u Beogradu, 2 sata, 2,5 sata u Beogradu. Tu smo blizu do Sofije, aerodrom Niš, aerodrom Sofija. Znači, investitor potencijalni, on to traži. Blizina pruga, blizina autoputa dovodi do toga da normalno napretka jednom i u društvu i tom gradu gde se živi i gde se to dešava. Da. Mi imamo dobru saradnju s njima, ja sam s vama razgovarao pred jedno mesec dana, imamo sastanak sa ministarkom Mihajlović i oni su nama obećali, nama nije bio cilj da napravimo autoputa, sve ono što je pored autoputa, oni naši lokalni i regionalni magistralni putu budu uništeni. Jednostavno zbog takve situacije, zbog crpenja materijala, prevoženja teških kamiona, ono što se radi, normalno što prati izgradnju autoputa, imamo obećanje da će sve ono što su oni uradili i došlo do oštećenja tih puteva biti saniran. I ja to je stvarno veliko zadovoljstvo za nas. I da ponovim ponovo, put od Malog Mosta do 600 km, onda pod Sadikom Burana do Blata, pa Sukovo tamo jedan deo, pod rampe, tamo u Radin dolu, Gažovačka ulica, pa do tamo do Sopotske petlje. E, to će biti sve preasfaltirano. I imamo obećanje ono što smo možda bili malo i jednostavno, ne znam, kažem, možda bi bili prevareni da nismo pratili šta se dešava na autoputu. Izgradnja se na Sopotskoj petlji biće nadvožnjak izgrađen. Ja očekujem da ovih dana bude raspisan tender. Tako je rekao direktor da će do kraja ove godine biti raspisan tender za izgradnje tog nadvožnjaka, što normalno dovodi tog i do razvoja tih sela, tamo ima ih 17. A drugo i do razvoja Stare Planine. Jer sad ako neko hoće iz Temske ili Sopota da ide u Staničenje, on mora dođi u Pirot ovdje, pa da se vrati razred. I ako hoćemo mi da od Palanku za Niš, mora dođi tamo ranije, ili iz Niša kad pođu za Staru planinu, mora dođi u Pirot. E, sada kada smo već kod Stare planine i kada govorimo o putnoj infrastrukturi, ne mogu da vas ne pitam, ako tako mogu da kažem, u kojoj meri je ozbiljna priča da se preko Mirkovaca i do Ljabučkog ravništa, znači ta sunčana strana i koja je zapravo najkraća, napravi put. Mi to ne možemo sami iz Pirota da uradimo. Pa tačno, mislim, to biće, to, mislim, država je uložila novac, i to pozdravno što su ovo novce, prvo je napravljen idejni projekat, pa je napravljen generalni projekat, pa je, smo mi platili kontrolu tog projekta, reviziju projekta, mi smo, iz budžeta smo platili to, jer tražili su od nas i od Knjaževca da platimo reviziju projekta, mi smo to uradili. E sad, to je državni projekat, to ne možemo mi da uradimo. To što je tačno što ste vi rekli, da je to najkraći put do Ljabučkog ravništa, da bi mogli da objasnim ljudima kako, kad bi dali krenuli stigli do Balta Begovac, vi bi već bili gore na Ljabučkom ravništu. Da. I to, slučajna strana, i da ne govorimo strana, po kakvom putu se ide tamo. Da. Naša strana vidi se, panorama je idealna, ja sam više puta bio, čak se vidi za vojsko jezero, sve se vidi tamo, maltene pola, pa i više od pola teritorije naše, Pirotske. I ja, ali to je jedan deo, skijalište na našoj strani, hoteli su na Knjaževačkoj strani. Dve trećine Stare planine pod Pirot, na našoj teritoriji. Jes, ali na našom moru, sreću li žalo šta da kažem sad, gazduje Srbi šum. E, to je pa dobro, ipak one pa ne deliva, to je... Tako. Ali mi mora da vodimo računa, ja stalno pričam i stvarno možda već dosadim nekome da kad kažem da za Vojsko jezero ne iskorišćujem jezero. To je drago koji imamo 17 km dužine jezero. 2 miliona ljudi možda piju vodu svakog dana. Ne? A mi ga nismo iskoristili, ne znamo zašto ga koristimo. Da za struju, da za turizam, za pijeću vodu, to moramo s nadležnim organima da sednemo jednom, da razgovaramo o tu temu. Jer ja razumijem da je ono pravljeno za pravljenje struje, ali to je vršna struje, da ne bi ispalo u bivšoj Jugoslaviji, da ne bi se desilo neke havarije, onda ga uključuje na 4 sata, tako i piše, 4 sata treba da radi. Međutim, on radi kako će da 4-24 sata radi, povremeno, tako da je ovo sad
Pogledajte, ne znam, sam bio pre neki dan gore, ono je ispušteno skroz, ali ima priča više tamo. Da, to je jedna posebna priča. Ali gledaj, ti ne možeš da odeš gore, ne može niko da napravi hotel, ne može niko ništa, jer on nema plažu. On napravi ono, ovo ispusti jezero, se povuče do Leba, pa ko će dođe gore. Ja ne bi išao, verovatno, niko neće da ide. Kad nema sigurnost, a naravno što da on neko ulaže kapital u nešto što ne može da se vrati nazad. Tako da mislim da to mora da razmišljamo, i Pirićancima to treba. Sve ono lepo ovde, sve imamo to, jer nemaju svi pare, naše, da žalost, svi pare ne mogu da na more. Ogromno je naših ljudi idu na jezer. Naravno, i kao što rekao smo, poduža bi ova priča bila ako bismo o mnogo čemu što je bilo iz delokruga vašeg rada govorili, ali evo, nakratko da se osvrnemo i na vašu partiju, Socijalističku partiju Srbije, gradski odbor, na čelu ste jedne partije koja, kao što često vi ističete, je faktor stabilnosti jednog političkog djelovanja i razvoja grada. Pa znate šta, ja vidim u Pirotu, postoje samo dve partije, SNS i mi, i možda ono nešto preživljava, ali takva je politička situacija kod nas ovog grada. I imamo koaliciju za Pirot, koji je stožer vlasti ovde kod nas, koji ima najviše odbornika, i bez odbornika SPS-a ne bi imali vlast, većinu. Kad je stvarana vlast, i sad, i prošlog puta, i to je. I mislim, ja sam uvek govorio, mi jesmo faktor stabilnosti. Mi smo državotvorna partija, želimo dobro svim građanima i Srbije, naročito Pirote, mi živimo ovde u Pirotu, ne živimo ovde. Imali smo uspešan kongres moje partije 22. decembra, gde je na naše zadovoljstvo jedini kandidat bio Ivica Dačić, izabran za predsednika partije. Ja sam po šesti put izabran za člana glavnog odbora, znači, Socijalističke partije Srbije. Očekujem da ćemo u narednom periodu, posle nove godine, da konstituišemo sve ostale organe, i izvršni odbor, i potpredsednik, da izaberemo potpredsednika stranke, i mislim da to ide svoje. Nama sad sleduje ovde Pirotu sledeće godine izbori u gradskoj organizaciji, bit će to sudarani u Srbiji, u opštinskim gradskim organizacijama, i polako, normalno, pripremamo se za sledeći izbori. Jer, ja kažem, kad krećeš u kampanju, pa kad se završi izbor, tad se kreće u kampanju. Ne, to mi se prase pred Božić, nego pre toga moram reći. Čim se završi izbor, kreće se u kampanju. Nekako, ako se nešto desi, da se neko malo umrti situacija, teško se to posle budi. Znači, ipak treba stalno, pa malo dozirano, ali uvek da bude. Znači, ne preterano, ali uvek da ima neka da se radi nešto, znači da lato se postoji partija. Ja sam zadovoljan, što se toga tiče, imam stabilan odbor, mislim da su to ljudi sve, proći ljudi školovani, mladi ljudi, drago mi je da su sve više mladi dolaze kod Socijalističku partiju Srbije, verovatno vide kao partiju levice, vidi sebe i svoju budućnost u toj partiji, i polako pokušavamo da podmladimo našu Socijalističku partiju Srbije, da bi došli mladi ljudi, obrazovani, školovani, i mislim da ćemo u tome uspeti.